Marinković Gastos imao je teške sukobe sa Lukom Vujovićem, ali je rešio da to sve ostavi po strani i dođe da ga ispoštuje na njegov najvažniji dan u životu. Naime, u jednom momentu Gastos se zagrlio sa Stefanom Karićem, Lukom Vujovićem i Jovanom Pećom Pejom. A da li će ovaj potez Anđelu Đuričić dovesti do ludila, ostaje nam da ispratimo. Pa nismo imali izbora, našalio se Gastos. Podsjećamo, Anelija Ahmić sedela u dubiozi sa Slađom Poršalinom u momentu kada je počela pesma Nenada Marinković Gastosa Proteini, vitamini, te nije mogla da iskontroliše, već je odmah dala Slađi do znanja koliko ne podnosi Gastosa. Muka mi je od ovog više, rekla je Aneli. Podsjećamo, Anelija Ahmić i Luka Vujović žestoko su zaratili protekle noći, te mu je ona dala do znanja da se neće više nikad miriti, ali da mu isto to neće doći na rođendan. Iako su mnogi posumnjali u njene reči, ona se ipak dobro držala izgovorenih reči i ostala da tuguje dok je Luka proslavljao rođendan. Sada je ipak donela odluku da proguta ponos i dostojanstveni bivšem dečku ode da ulepša rođendan. Mnogi su se šokirali kada su je ugledali na vratima dubioze. Da li ovo Luki znači, da li će zbog ovog poteza Anelija Ahmić on ipak rešiti da se pomiri s njom, ostaje nam da saznamo.